Oj to dole, mili Bože, oj to dole, naša torta Boga moli, oj to dole, sitna kiša da zarozi, oj to dole, naša polja da potopi, oj to dole. Prvo prestanu da se čuju ptice, samo se isključe. Vetar se namiriše, tek kasnije se oseti na vratu i dlanovima. Lišće se okrene na glavačke, propuze prve konzerve. Oni koji znaju, predvideće prvu kapu. Retki su takvi. Kiša uvek iznenadi. To što vi mislite da dolazi bez najave i neočekivano, to je vaša stvar. Možda samo ne umete dovoljno dobro da slušate. Pljusak je pijani klovn, gospodar kontrole i buke. Kada pljušti, zvuk preuzima prostor. U sekundi ništa više nije isto. Gledam ljude, kiša ih još više smanji, pretvori ih u olovne vojnike, sa novom dioptrijom i starim izlizanim džonovima. Ništa ne dolazi tako naglo kao tišina. Posle pljuska je mirno i čisto. Krhko i spokojno. Miriše na borovnice. U raju bi tako moglo da bude. Ovde zapravo tek tada počinje priča u kojoj samo odabrani dobiju drugu šansu. Da odlože raj i da neki drugi početak zamene za ovaj pokisli kraj. Do srca smo stigli. Sve je ka tome vodilo. Srce i kiša su stari drugari. Kuca, kapa, lupa, udara, dobuje, miluje, maršira i na kraju samo stane. Srce i kiša. Ljubav i voda, udar i sudar svetova. To vam sve na isto dođe. To što vi mislite da nema neke sličnosti, to je vaša stvar. Možda samo ne umete dovoljno dobro da gledate. Ja sam Đura Žarković, imam 44 godine. Otac sam sina Uroša, suprug Sonjen. Najbolji drug psa Kokoa, koji živi s nama. Hobi mi je lov, da. Još sa pokojnim dedom sam išao u ovaj lov, zavoleo ga jako. Ja sam tu spojio lepo i korisno doveo kući Kokoa,
našeg mezimca, lovačkog psa, mađarsku vižlu, koji je postao dobar lovac i razmaženi član porodica, da. Nijedan lovac ti neće reći da voli kišu. Asocijacija na kišu mi je više kao neko upozorenje. Kao da će iz te kiše da krene grom. Nisam neki ljubitelj kiše. Pre infarkta živeo sam onako kao osoba koja živi pre infarkta. Znači, malo, kako bih rekao, urbanije nego ostali ljudi. Jurio tamo, jurio vamo, davo sve od sebe, da na 100 mesta stignem. Kad odemo negde tako, kada izađemo, kada se nešto desi. Znaš što kad kažu ovaj čovek je popio jedno više pivo, eto, to je to. Ja nisam bio taj, ja sam popio 2-3 više piva u ovome svemu. Firma svake godine organizuje te sistematske preglede gde ti vrše razne analize. Meni je baš bilo upaljen alarm. Što se tiče holesterola, LDL, HDL, sve mi je bilo u onim gornjim granicama. Znači, osoba koja je morala nešto da uradi sa sobom, da nešto izmeni, promeni. Ja to nisam radio. Pa genetski, da, deda moj, kako se zove, ujak isto, su bili vaskularni bolesnici, sad su pokojni. Sestra moja, koja je imala 2 infarkta. I imao sam baš onako dobre predispozicije da se to dogodi meni. Međutim, ja sam to skroz zanemario. Nisam o tome uopšte razmišljao. Nisam vodio računa, baš ni malo. Ja sam Jelena Đurina, starija sestra. Đura je jedan jako dobar čovek, jedan veliki emotivac. Meni jako velika podrška u životu i pomoć. On jeste mlađi od mene i to 8 godina, ali meni što god da treba i znaš, kad god ti nešto zatreba, ja okrenem Đuru i Đura je uvek tu. Jela je osoba koja je, kako se zove, starija sestra bila ceo život. To je osoba koja sad je istračala ne znam koliko maratona posle 2 infarkta. To je jedna disciplina surova. Imam tu sreću da mi je to sestra. Ja sam imala svoj infarkt, događaj, kako god se to zove, u svojoj 35. godini. Znači, to je bilo još 2009. godine, a ja sad imam 52 godine. Izašla sam to veče u grad i pozlilo mi je. Klasični simptomi. Bol u grudima, preznojavanje, osjećaj opšte slabosti, da ne možeš da se pokreneš i to. I onda juriš do najbliže bolnice, tamo se konstatuje dijagnoza i pravac u operacionu salu gde se u stvari implantuje, u mom slučaju aplikuje u stvari stent. A onda sam imala ponovo kasnu trombozu stenta, znači tog koji je, to se desilo par godina kasnije. Naša porodica genetski nekako imamo svi te kardiovaskularne probleme. Moj deda, moj ujak sa mamine strane, pa onda tata, moždani udar, pa znači nekako svi naši bliski srodnici su imali probleme, tako da to je deo genetike. Zagrliš tu svoju bolest i kažeš ok, sad ću da te razumem i sad ću da od sebe dam sve da mogu da se vratim kvalitetnom životu. Sa Jelenom i sa Goranom smo nešto razgovarali da idemo za Novu godinu negde. Odabrali smo destinaciju more, kao Budva, Crna Gora. Jutro to, 29. decembar, ustajem ujutru, na moje ritualno kafa, 2-3 cigare. Međutim, tad kad sam ustao, nije to bilo to. Ruke su me bolele. Onako, žile su me zatezale, bolele nešto. Osjećaj neke malaksalosti. Te priče su toliko nestvarne, da čoveku kad ispričaš, oni misle, kažu ja ovo neki film. Ja sam jedva
kofere do kola dona. Otvorio onaj gepek i onda je krenulo nešto do onako kao neki, kao da me lomi neki virus, nešto. Grozan osjećaj. Krenuli smo. Na jednom momentu to krenuo neki znoj da me obliva. Hladan znoj, pa topao znoj, pa hladan znoj. Uznemirio sam se i posle toga, posle nekih 100 metara, je krenuo onako neki nagon za povraćanje. Rekao je Sonji, njegovoj ženi, ajde molim te da se zamenimo, ja mislim da ne mogu sada da vozim, ne osjećam se dobro, imam, znači slabo se osjećam i bole me ruke i nisam nešto okej. I on je počeo da se preznojava, znači onako, ja sam mu čak na glavi videla graške znoja i onda mi je odjednom samo meni lično u glavi onako zasvetlila, upalila se ta crvena lampica. Jelena je krenula s pitanjima. A gde te boli? A kako te boli? Koliko te boli? Koliko duboko? Gde? Pokaži mi. Hteo sam da zanemarim ta pitanja jer sam znao šta me pita. I mi smo krenuli put bolnice. To je ubod kopljem u grudi i ovako kao da te neko diže gore, da sam ja skočio, jauknuo verovatno, udario glavom u onaj krov od ove hitne pomoći saniteta i tad, iskreno ti kažem, izgubio sam svest. Kad su me nakačili na to, vidim da su se nešto uspaničili, ušetali, levo, desno, stavili nešto pod jezik i čekali nekog čoveka koji će da kaže šta mi je. Imao sam takav osjećaj. Da bi sišao čovek, doktor, ušao u sobu i rekao, gde je taj momak što ima jak infarkt? Ja sam pogledao levo, nema nikog. Desno, nema nikog. Ja sam taj lik. Ti imaš vremena da doživiš, znaš kad? Onda kad oni njega odvezu u tu salu i kad ti ostaneš u toj čekaonici i u stvari shvatiš šta se zapravo dogodilo. Đura ima infarkt. Zatvaram oči, otvaram. U sobi sam nekoj sa nekim starijim gospodinom. Vidim da ne mogu da ustanem kao što sam nekad mogao. Čovek koji me posmatra ovako, jedan veliki gospodin, Dalibor Dača, Čika Dača, rekao, Mladiću, jel mogu nešto da ti kažem? Ja rekao, naravno, izvolite. Srce voli da kuca, kaže. Voli da kuca i voli da radi. Isto tako, srce voli da odmara. Ti si ovde taj koji treba da odmara sa svojim srcem. Izašao sam iz bolnice, došao sam kući onako, da kažem, jedva, kao da me auto udario. Mislim, tako sam se osjećao. Najiskrenije. I oni su samo bili tu, gledali me onako, mislim, ležao sam još, oporavljao se. I sam taj trenutak kad ti vidiš koliko si njima bitan i koliko su i oni u stvari bitni tebi. Što bi rekao naš Dule Vojošević, onda se pali mašina. Onda krećemo da hoću da sve što je do mene da uradim, da pokušam da probam, jer oni to zaslužuju. Da. Srećan što sam kući, što sedim tu, što je kuće tu, što ga vidim kako trči, koji nije od mene očekivalo, ajmo u ove šetnju, nego onako me gledalo sa nekim razumevanjem. Ne moramo sad da se šetamo. Šetat ćemo se. Mora da se bude više nego disciplinovan. Ja jesam stvarno takav lik koji kad se nečeg uplaši, znači to onda ništa ne prepušta slučaju.
On je fokusiran na to da bude dobro svaki dan. I to je jako važno. Ja sam nekako jako ponosna na njega. Đura je jedan super dečko. Dolazimo do ove sobe, da, 126 čuvene. I simbolika zajedništva, snage, da se zajedno može da se boriš sa bolešću. To je bilo više diskoteka nego soba. Gde je bilo baš onako i humora i kad je dolazila glavna sestra da kaže momci, možete malo samo da smanjite, nemoj se smijete, pošto ljudi ovde su bolesni. Niste došli u diskoteku, nego ste došli da se lečite, da se oporavite. Ja sam bio doktor. Oni su u tom momentu ležali, gde sam ja išao od ovih kreveta do ovih kreveta i gledao sebe, 24% sam imao da mi je radilo srce, to je jako malo. Dolazim do Šoneta, njemu je, slagaću sad da je bilo nešto 50, i dolazim do Peđe, ja gledam onako nešto 60. Ostvarili smo neki baš onako super odnos, postali smo prijatelji. Dogovarali smo se da posle oporavka krenemo zajedno da šetamo, kao što smo šetali u bolnici tamo, po tim hodnicima. I onda mi je palo na pamet da ja imam kući sto za stoni tenis. Ljudi, ja igramo stoni tenis. Super je sve, nije bitan rezultat, nego volim da iznerviram Peđu, jer ne može da me dobije. Moj savjet bi bio da ako ne žele da pokisnu, da odu kod lekara, da im da kišobran i da ih posavjetuje kako da taj kišobran koriste na kiši. Brojni su razlozi, Đuro, zašto vam se to desilo? Kao što ste napomenuli, s jedne strane jeste i ta neumerenost i stil života kojim ste živjeli, ali i pre svega mislim da je u vašem slučaju najviše doprinelo upravo postojanje tih visokih masnoća, visokog holesterola u krvi, koje je praktično kod vas prisutno od rođenja. To mislim da je kod vas čak i više genetika doprinela vašem stanju nego što su to nekakve, ajde da tako kažem, loše navike, mada njih ne treba podceniti. Znamo da su povišene masnoće, povišen loš holesterol, takozvani LDL holesterol, da su isključivo genetika, loša genetika je zaslužna za to. Tako da ne postoji nekakve načini kako vi to možete regulisati osim lekova. Da ste bili ranije imali svijest o tome da to stanje treba da lečite lekovima, verovatno ovaj infarkt se ne bi ni dogodio ili bi se dogodio u nekim mnogo kasnijim godinama kada ga češće viđamo. Mnogo manje volimo da viđamo te događaje neželjene kod mladih ljudi. Šta se desilo kod vas? Tokom decenija vašeg prethodnog života su se te visoke masnoće LDL holesterol nakupljale. Slično kao što se kamenac u tvrdoj vodi nakuplja u cevima u vodovodu. Kao što se taj krvni sud naglo zapušio, logično je pretpostaviti da je lek za to otpušenje krvnog suda. Odnosno, moramo učiniti sve da otpušimo taj krvni sud da bi se uspostavila ponovna cirkulacija. Tako da, kao što ekonomisti kažu vreme je novac, kod nas u kardiologiji kaže se vreme je mišić ili vreme je miokard. Ipak je ovo bio jedan, kako bismo to fudbalskim žargonom rekli, ipak jedan žuti karton za vas, ali to ne znači da ne možete da nastavite i drugo poluvreme da živite normalno. Savremenim lekovima, promjenom načina i stilova života, vi možete smanjiti taj rizik i možete očekivati, konkretno u vašem slučaju, da imate jedan dosta dobar, kvalitetan, sadržajan život. Ako uzimate redovno vašu terapiju, moći ćete da gledate i kada Partizan postane šampion Evrope, znači možete se malo radovati svakako. A i meni će biti zadovoljstvo da vas vidim tamo. Pa zar opet? Opet su me zvali. Po kiši, to je moje vreme. Kiša je bila kada sam prvi put usred šume osjetio miris benzina. Kada sam pao na zemlju i poželeo
da živim. A mislio sam da je pre toga sve bilo tako blistavo i divlje, neosedlano, bez kajanja. Ali svaki način je samo začin da jelo bude ukusnije. Jer sve prođe, pre ili kasnije. Ako i postoji neka razlika, onda je to ništa drugo nego običan rok trajanja. Ma ko sam ja? Ili šta sam ja? Niko me zvanično nije obavestio, ali osjećam da bih mogao biti baš to, upozorenje. Žuti karton. Trenutak pre nego što svetlo na semaforu pređe u crvenu. Ili savest, možda čak i putokaz kako ne treba. To što sam danas bolji, što je od mojih poroka i grešaka ostao tek po neki šprah feler, samo ih još više nervira. Kada pominje onaj koji je bio ljuti neprijatelj mere, onda je ozbiljno. Ovi momci, sad sam njihova senka, biću dosadan kad god me vide. Hoću da se sete kišobrana. Uradit ću sve što je u mojoj moći da ih trgnem i upozorim. Nisam ničiji advokat. Ja sam poslednji podsjetnik da može i mora drugačije. Bez promene, sledeći put, bi stvarno mogli zauvek da odu. Ako njima bude sve jedno, sve okej. I ja ću mirne duše da ih pustim niz vodu. Ja sam Nenad Ćuk, Jelenin suprug, otac Nevene i Anđe. Bavim se u zimskom periodu transportom, kombi prevoz. U letnjem periodu sam u Crnoj Gori u Zelenici. Tamo pružam usluge smeštaja i vozim goste brodićem na neke lepe plaže, lepa mesta koje mnogi koji su godinama dolazili u Crnu Goru nisu imali prilike da vide, da posete. Odrastao sam u Zemunu, ceo život sam na Dunavu i onda ceo život sam voleo reku, a svake godine sam po celo leto na moru, pa sam onda tako logičan splet je da se neka barka organizuje, pošto sam po celo leto u Crnoj Gori prebačena je u Crnu Goru, prebacuje se u Crnu Goru, tačnije sledeći mesec, te ćemo dole biti, to je neka druga dimenzija i letovanja i uživanja na vodi kad si na vodi. Ja sam Anđa, imam 18 godina i ja sam Nešina ćerka. Pa moj tata je jedan, pre svega, vrlo dobar i ispravan čovek, vrlo staložen, vrlo požrtvovan, posvećen i neko ko je stvarno uvek tu za ljude oko sebe. Pre cijele frke radio sam u banci i bavio sam se sportom. Živeo sam normalno, jeo sam, pio sam, uživao sam. Sasvim okej sam bio, ja se osjećao top, ja sam se osjećao, samo što nisam mogao da poletim pre mog odlaska u Ameriku. Ja ustajem iz fotelje, ja se samo ovako dignem na ruke i izbacim se. Vežbao sam na šipkama, sam bio non stop. Trčao non stop. Pa dobro,
Ne mogu da kažem da je baš bio cvećka, moram da priznam, ali nije to nikada bilo tim granicama da opet to sad može nekako da utiče. Uvek je pa vodio on zdrav život. Da, pušio i on i pije i voli da pojede, ali nije to nikada bilo u tolikim sad količinama da se opet, kažem, moglo očekivati, jer mnogo mu je bilo bitnije zdrav život i trčanje i sport nego te druge stvari. Problem je nastao kasnije, kad sam rešio da promenim posao i kad sam otišao u tuđinu. Radeći u banci, smorilo me više da brojim tuđi novac, te sam rešio da se finansijski pojačam i onda sam otišao put Amerike. U Ameriku sam stigao u vreme kad je bila korona, kad je eksplodirao transport i posao sa kamionima. Seo sam odmah u kamion i krenuo da radim. Problema je sad oko srca, da kažemo. Srce moje koje je naviklo da radi, da pumpa, odjednom se smirilo, jer sam samo sedeo u kamionu i vozio. Mislim da i to ima veze kao i što ima veze način života u kamionu, gde ti samo voziš i voziš, gde se hraniš sa nekim smećem, gde piješ gazirana pića, piješ puno kafe, puno energetskih pića, puno cigareta, nema kretanja. Sve to kad se sabere ne valja. To se pilo, jelo, onako ko da smo željni svega, slobode pre svega. 44 sata sam bez spavanja vozio. Što je najjače, moji drugari koji su isto vozili su i više od mene. Skupljali smo stres, skupljali smo i po neki dolar, ali kako ti kažem, stres je najjači tu, ja mislim, faktor bio, pored svega ovoga. On je bio kao ona jagoda na torti. Stres od samog posla, a još veći stres što nisi sa svojom porodicom. Indijana je bila u pitanju, kod moga druga Gruje. Kući smo se našli, zaroštiljali, počeli da kupili brdo nekog piva i krenuli da se opuštamo. To veče sam osjetio ovako kao da mi se steglo srce i ostao sam bez vazduha. Slika mi se zamutila. Još onako jezivo bilo. Seo sam na fotelju, Gruja me pita šta ti je, i onako samo jedanput poče da radi, slika se popravila, ja kažem, dobro je, mislio sam da je čuka. U stvari, tad sam imao infarkt. I ja sam sve vreme mislio, pošto sam se naglo ugojio od svog nezdravog života, da imam problem sa želucem, da imam želudačnu kilu i da ona meni stiska gore dijafragmu i da to mene davi. A u stvari sam ja bio se zapušio. Kad sam se vratio ovde, otišao sam odmah na sistematski pregled u neku privatnu kliniku, gde su mi krvna slika ok, EKG ok, sve ok. Otišao sam u Crnu Goru da sređujem neku kuću tamo, gde je meni majstor, vodovodžija, vidio kako se umeram, vidi simptome, kaže, Nešo, idi raditi test opterećenja srca, kaže, ja sam imao iste takve probleme, kaže, 2 stenta su mi stavili. Sutradan sam krenuo put Beograda, zvao suprugu da mi zakaže test opterećenja, otišao na test, stao na onu traku, počeo da šetam, minut nisam šetao, ovi me skidaju odmah sa trake, kaže, siđi, Jurko, daj da mu pokažem kako mogu da ga, znaš, da me zapuši. Sutradan odem u Zemunsku bolnicu, legu, radili mi koronarografiju, dovršio onaj doktor, ja se razmišljam, sad će mi stavi stent, kaže, nisi ti kandidat za stent, ti si kandidat za bajpas, za više bajpasova. I pokazuje mi kako mi jedna arterija zapušena 100%, druga 100%, treća 90%. Ja samo znam da je on nešto bio pred infarkt kad se vratio i
da je nastao neki problem i cijela ta priča za operaciju i za sve držana onako dosta na distanciji od svih nas, tako da sam ja negde saznala da on ima tu operaciju možda nedelju dana pre same i to je sve što ja znam o tome stvarno. Ja znam sad ovako da je nešto, neke arterije su mu valjda bile zapušene, ali on zbog tog trčanja srce je valjda našlo neke druge kanale da pumpa krv i da je stvarno baš onako bilo blizu da bude, ne daj Bože, fatalno. Nisam teo pravim paniku. Mislim, supruga je znala pa je ona malo tu digla frku, ali između nas nismo deci ništa pričali. Ja sam otišao ko ona u filmu ide tata u rat. Nisam se ni javio, šalim se. Ima to svoje, svakako da su oni nas, da kažem, zaštitili od te brige i svega toga, ali ima i toga da možda je trebalo da budemo malo uključeniji u celu tu priču, da je trebalo možda ipak da nam nekako to malo više prikažu ozbiljnost situacije, jer mi stvarno nismo znali šta se dešava. Odlazim na Dedinje da uradim operaciju. Moram da ga pomenem, Gospod Bog mi poslao Bogdana Okiljevića, velemajstora kardiohirurgije, koji mi je mlad čovek, koji me je sredio i omogućio mi da nastavim život normalno. To je teža operacija. Ja se nisam mnogo interesovao, ja sam teo samo da se završi pa ćemo posle da vidimo o čemu se radi. Grudni koš se iseče i onda se arterije premošćavaju, pošto su ove zapušene, vade se nove. Sad nekome vade iz grudnog dela, nekome iz nogu, ruku, gde nađu zdravu arteriju. Sreća pa sam ja imao zdrave arterije u grudima, te je njih prebacio, koje su, kako kaže doktor, kvalitetnije i dugotrajnije. I onda te zatvaraju, ide proces oporavka, koji traje zavisi od organizma, od 2-3 nedelje do 2-3-6 meseci. Tata je danas odlično. Ponaša se koji pre operacije nije ništa to njega mnogo promenilo, niti sada mentalno poremetilo. Samo što je to upoznao sjajne ljude, toliko znam i da i dalje se s njima čuje i priča i to. Ali mislim ovako, što se tiče njegovih navika, mislim ja njega stvarno mnogo kritikujem, a glupo mi da ga crnim sada, ali ne mogu da kažem sada da vodi računa. Zapali po koju cigaretu, ume da popije, mislim sve to naravno u duhu toga što se on sada i vratio i što je ponovo dobro, hvala Bogu i sve. I kad imamo, sad i bio je skoro i moj rođendan i onda nekako i slave i sve to uzme svoje. Ali ne mogu kažem stvarno da vodi računa. Ili da vodi računa o hrani ili o piću ili o cigarama. Mora to da promeni. Nikako da se sredim, da se smirim. Znaš, ostavio i taj kamion uticaj na mene isto. Pa meni je stvarno nekako to neverovatno sve što se desilo. Stvarno nekako gledam i da, to je taj mračan deo svega toga zbog situacije u kojoj su se svi oni našli pa su izvršili u toj sobi i na tom mestu. Ali opet nekako upravo kroz te neke tegobe ljudi se ispoje i nađu zajedničke interesovanja i ne znam, tako upoznaš osobu koja ti je možda prijatelj za ceo život na način na koji nikad ni nisi očekivao da će ti se desiti i ne mora da bude samo kroz bolnicu ili kroz sobu ili kroz taj deo, nego kroz bilo šta u životu. Ne znam, meni je to nekako... Videla sam nekako i svoje situacije životne kroz to, kad je meni tata ispričao i stvarno nekako tako, kad nekad upoznaš ljude bez da se nadaš, bez da očekuješ i stvarno nađeš prijatelje za ceo život. Tamo je okej, učete disciplini, učete, uobraćate. Naprave sobe tako da godišta budu bliska, znaš, ne ono s dedom, da mlad čovek, nego mladi ljudi. Eto, ja sam imao sreću da sam imao sjajnu ekipu. Opet, mi smo društvo iz... Znaš, ono, kad se neki sprijateljiš u nekom sranju, znaš, to mnogo jaku vezu ostavlja. I onda smo tako počeli, prvo smo se tamo super družili, zabavljali, zezali i onda smo nastavili dalje. Kad smo izašli iz Sokobanjske, da se čujemo maltene svakodnevno, da se jedan drugom dajemo dijagnoze i ono kako ćemo, šta ćemo dalje. Posle smo počeli da, kao stajali smo, idemo šetnje, i onda smo skontali da ne možemo baš da se usledimo i onda smo počeli, pošto svakodnevno idemo šetnje, počeli smo 1 do 2 puta nedeljno da idemo da pikamo stoni tenis na 11. april.
i tu uživamo i tako. Đura, Peđa i ja. Đura je za sada najbolji, ali spremamo se. Pa čini mi se da ste svesni toga da ste mnogo doprineli nastanku ovakve situacije. Ako se vratite, koliko ste pušili godina? Koliko dnevno? To se sve računa. I to sve ima neki zbirni efekat. Onda koliko alkohola, stresova. Da li ste ikad uradili krvnu sliku da vidimo kakve su masnoće? Naravno da ne. Znate, svi mislimo da smo neki supermenovi, ali nismo. Nismo, na kraju nas stigne sve ono što smo uradili, da kažem, za sebe ili protiv sebe. Tako ste i vi, nažalost. Kada sam videla vaš koronarogram, moram da kažem da izgleda strašno. U smislu da od 3 arterije koje postoje u srcu, sve 3 su bile skoro 100% zatvorene. Da, mi imamo jasne kriterijume kada treba raditi bypass, kada treba raditi stent. U ovom slučaju nije bilo moguće raditi stentovi i bypass je pravi izbor za vas. Vi ste dobili te takozvane arterijske graftove i sve ono baš kako biste dobili u Houstonu, dobili ste i ovde. Prvo, vrednost šećera u krvi. On se prati tim 3-mesečnim šećerom. Znači, morate hemoglobina 1C da kontrolišete na 3 do 6 meseci. Onda jedna vrlo važna stvar, mi zovemo lipidni status. To podrazumeva ukupni holesterol i ovaj loš i dobar holesterol i trigliceride. Trigliceride vam zavise od hrane, zavise vam od uzimanja alkohola i od toga koliko ste fizički aktivni. A ovaj drugi holesterol, naročito loš, neće zavisiti od toga. Zavisi od vaše genetike i zavisi da li pijete lekove. I ono što je vrlo važno da znate, rukovodite se time da ciljna vrednost vašeg LDL-a mora da bude ispod 1,4. Znači, šta god pisalo u onim referentnim vrednostima, verovali ili ne, one su pravljene za regrute, a ne za osobe s visokim rizikom, kao što ste vi. Znači, LDL ispod 1,4. A ovaj dobar holesterol mora da vam bude preko 1, a njega ćete postići ukoliko šetate, ukoliko krenete da brojite te svoje korake, ukoliko budu, da kažem, svakodnevne. Moram da vam kažem da taj strah koji vidim kod osoba koje dožive infarkt miokarda i sretnu se sa bliskom smrti traje nekoliko meseci. Nakon toga već svi misle da su opet jači od života i postoje oni koji zaborave na to. Zato vam kažem, uvek pomislite da ste sami sebi i najveći prijatelj i najveći neprijatelj. Vi ćete dati značaj toj sobi, vas trojica. Da li ćete iz toga izaći ko pobednici ili nećete dati sebi drugu šansu. Voda je najbolji čovekov prijatelj. Čak i kiša, tradicionalno najnezgodnija iz porodice voda. Ali ako ti voda okrene leđa, onda postane čupavo, curi i lije, prokišnjava, bude uvek tamo gde ne treba. Voda nosi i ne pita. Kad voda uzima, nema mnogo pravila. Nekada nasumice, nekad povuče one koji ništa nisu skrivili, zbog nekih neizmirenih računa iz prošlosti, zbog balansa koji proizvoljno pravi. Odnosi dobre, najgore, odlikaše, genijalce, skitnice, niske i visoke, šarmantne i ćutologe. Ako se voda zainati, ne može joj niko ništa. Naročito voli one koji je mame, one koji svojim ponašanjem i navikama prizivaju pljusak. Dodole, pa do dole odvuče. Do dna, ako može. Prosečan pljusak traje 15 minuta.
za to vreme sa ove planete nestane nekoliko hiljada ljudi koji ne prežive infarkt. Đura, Neša i Peđa su nekako nadmudrili i poslednje kapi. Bez zaštite. Sledeći pljusak bi mogao da im dođe glave. Predrag Spalević, Peđa, kod mnogih Spale. Rođen u Gornjem Milanovcu 78. u porodici 6 članova kao najstarije dete. Imam brata koji je godinu dana mlađi od mene i brata i sestru koji su blizanci. Danas imam 2 sina i suprugu Jelenu, sina Danila koji ima 14 godina i Vuka koji ima 11. Ta odgovornost i prema njima na neki način me obavezivala i daje i dan danas postrek da istrajem za njih u smislu da im pružim to neko bezbrižno detinjstvo, jer nisu oni birali da se rode, to je bio moj izbor. I prosto u jurnjavi i u želji da sve stignem, sve sam stizao, ali za sebe vremena nisam imao. Imam prijatelja kojeg poznajem dugi niz godina, s kojim sam baš blizak. Dovoljno da se pogledamo i sve se razumemo. Ja sam Dražen Nastić, zovu me Nale. Ja sam Peđin kolega i prijatelj. Radimo dugo godina zajedno. I družimo se i privatno i, kako bih rekao, znamo se u dušu. Peđa je dobar drug. Peđa je iskren prijatelj. Peđa je kolega koji je pouzdan. On je disciplinovan, on je odgovoran. Sve u svemu on je, kako bih rekao, čovjek velikog srca. Ceo život, od malih nogu treniram. Prosto sam tu negde u sportu. Volim taj sport zato što je sport jedna lepa socijalizacija. Nikad gojazan nisam bio. Možda ja se vrtim oko 100 kilograma. Možda je to možda za moju visinu neku, možda mnogo, ali ja se osjećam prijatno. Bio sam nekad pušač, nekad, ali davno, pre 25-6 godina. I tu sam bio neumeren. Zato sam ih i ostavio. Društvo, znalo se da se ode u kafanu. Pa se opustiš, nekako ti to i to ti prija. Ali naredni dana posle toga i ne baš. Pa se vratiš. I tako, i tako. Hipertenzija je počela sa prvom trudnoćom, kako ja znam da to kažem. Neko se izgleda loše iznao tu trudnoću. Izmerim ja pritisak sam sebi, ne znajući ni kako se meri, pokušao sam onako i vidim da je pritisak bio 230 sa 170. Rekao je ovo, ne znam da merim. Dobijam lekove, ali opet pijem pa ne pijem. Taj pritisak me je pratio konstantno. Šta se desilo zadnjih nekoliko meseci kad je telo meni krenulo da šalje signal? A to je potiljak koji je bio mokar tokom spavanja. Vozim suprugu na posao i požali mi joj se da me boli u grudima. Iskoristio bih sad ovu priliku da ispričam
kako sam ja prepoznao da je infarkt? Imam jednog kolegu, prijatelja, koji je imao infarkt pre možda nekih 1.5 godina. I jednom prilikom sretnem njega i kažem, Radoš se zove, Radoše, prestao me nešto bocka, brate mi, nešto kako se uplašim, visok mi znam pritisak, hipertenzija, bocka me to, ne kažem, to je ništa, deva, pusti to, bre. To je ništa, bre. Infarkt je kad te zaboli u grudima, a ti ne možeš prstom da lociraš bol, nego šakom pokažeš da te boli. Da se vratim na priču, stiže supruga na posao i sad treba da izađe iz auta i u jednom momentu me pita, pa gde te boli? Ja kažem, pa boli me ovde. Ja kažem, joj Radoše. Pa jasno se sjećam, tog jutra sam došao na posao, bilo je rano, sedeo sam u kancelariji, kad mi je zvonio telefon, pogledam Peđa. Neuobičajno, mislim, tako rano da se javi. Javljam se na telefon i čujem malo čudan glas, onako, možeš da me odvezeš do bolnice? Ja kažem, šta se desilo? Mislim, iznenađenje iza mene, neko, mislim, kako bolnica, šta je, kako? Pa mislim da me strefio infarkt. Pozivam ga i kažem mu, pali auto i dođi po mene. Stižemo u bolnicu, gužva. Gužva kao da je ceo Zemun došao na pregled tog dana. Priključe ga na EKG i tog trenutka se dešava neka čudna atmosfera. Ne znam, sigurno ste prisustvovali nekoj oluji pred kišu, onako kad se oblaci nadviju crni. Počelo je neko komešanje među doktorima, oni su vidjeli na EKG-u da je on imao infarkt, vjerojatno su i saopštili njemu. Vidim njegovo lice, bledo. Dobijam lekovi ispod jezika, panika nastaje, postaje prioritet u odnosu na sve ostale. Strah jedan odjednom me obuzima, ležim i ne znam šta treba da radim. Čujem da zovu operacionu salu, mislim, zovu da se pripremaju doktori, kaže, to je to. Sa mene skidaju sve i vrše pripremu. To je snimanje, sad će ti oni staviti stent, bit će sve super, kako bih rekao. Ali nije mi svejedno. I tu se zatvore vrata. Put ka operacionoj sali je nešto što je stvarno ostalo jedan takav trag koji, čini mi se i dan danas kad zažmurim, je prisutan. To je kao oni u filmovima kad je panika, frka, ulaze u hitnu i onda one sijalice lampe koje onako promiču ti za glave, a one nikad kraja. Vidi da su svi užurbani, mnogi telefoniraju nešto, zovu, pripremaju i ulazimo u operacionu salu. Osjećam u grudima kako odi nešto kao gamiš. Hladno je ko u komori. Kreće leva strana. Uspjeli su, znači umeđu vremenu su uspjeli da postave jedan stent, tako sam ja to dobro razumeo u tom momentu. Kreće hladnoća neka tako, da se meni leva strana cela trese. Mislim da se nikad nisu uplašio tako. Odjednom neka belina preko očiju, kao ujutru kad se budite, pa smo krmeljivi onako, pa sunce probi. Rekao, to je to. Umirem. Ne mogu, ne. U tom momentu se budim i kažem sam sebi, ne možda umreš sad, šta ti, pa znaš šta kome nisam rekao, šta nisam rekao supruzi, gdje se šta nalazi, šta treba da urade, šta... Pa ne mogu, mislim, klinici su mi mali, još ne ide, brate, da ja idem ovo. I ja u tom momentu nekako refleksno odreagujem i doktoru, kažem, diži me bre s ovog stola, bre, imam bre 2 dece kod kuće, treba im još. Doktor je nešto uradio, u jednom momentu neki potez i izvuče
to što se nalazilo u meni. Ja osjećam kako me to napušta. Pakuju me, opet nekim putem se vraćam, ali sad više ona svetla nisu toliko strašna. Posle 2 dana opet sam otišao do one operacione sale, tu su još, ne jedan, nego još 2 stenta sam dobio. Supruga i klinci daje apsolutno punu podršku. Pokušavaju sad da se usesede na mene, da mi tu pruže pomoć, da me nekako da se ja tu vratim. I od tog momenta pijem svaki dan terapiju, toliko disciplinovano da ne propuštam apsolutno ni jedan dan. Nekako zna sad da prepozna kad treba da stane. Nekako imam utisak da sluša signale koje telo šalje, onako prosto mi odgovorniji prema sebi u nekim segmentima, tako da mislim da je ipak ovo pozitivno, mislim koliko može uticalo na njega, da on ipak malo se pozabavi sobom, a ne samo drugima. Odlazak u Sokobajsku i ulazak u taj objekat i u tu sobu, primaju me tako osoblje, pokazuju sobe koje ulazim i unutra u toj sobi 126. Jedan mlađi gospodin, jedan moj godine. Na prvi pogled simpatični mi onako, ali oni su već tu džombe. Ulazim, ja kačem onu tablu na krevet sa mojom istorijom bolesti. Gospodin Đura iz Zemuna, ko se upoznaju tu, i drugi Neša. Đura dolazi i uzima onu moju, ja gledam, realno što ti uzimaš ti, to je besplatno, to je privatno, to je lično nešto. I uzima onu tablu i gleda i čita ovako. Ja u neverici, ne znam kako da reagujem, šta misli, da mu kažem nešto, sad opet pristojan sam, ne mogu da... Pita mene, i se pitam, kaže. A šta ćeš ti ovdje? Što me pitao sad onako da sam uslišao, ti mene pita. Pa vratimo sam info. Da, brate, ali tebi čuka radi, brate. 55% do 65%. Tako piše. Ja to nisam ni primetio. On to video, nije mi jasno kako on to snimio. Pa, brate, zauzimaš krevet nekom bolesnom, brate. I to kreće već smeh. To već kreće i to ko mi postaje već blizak. I ta interakcija i te šale, to kreće, to toliko u toj sobi. U toj sobi 126 je toliko smeha bilo. Pa ne mislim, nego sam siguran da ta bolnica, koliko god je tu dugo postojala, da nikad više smeha nije bilo kao što je bilo u toj sobi. Pa ja tu sobu posmatram tako da je to jedno mesto gde se okupe ljudi, gde se upoznaju onako bez glume. Neki ljudi koji su tu, koji je našla ista sudbina, ista nesreća, u istoj situaciji su, prosto jedan drugom su potrebni kao podrška i oni su to, mislim, i izneli tako. I shvatim da mi svi jurimo nekdo. Da smo svi jurili i dođem do zaključka da taj boravak na toj rehabilitaciji te tera da povučeš ručnu, da spustiš loptu. Ne bežim od kiše. Pokisao sam često i jako puno sam puta pokisao. Ali ono što znam jeste da posle kiše mora dođe i sunce. Sve ovo je posljedica jednog normalnog života koji nosi sve ono što nosi jedan normalan život, a to je prvo to odrastanje, nakon toga stres oko škole, pa fakulteta, oko posla, formiranje porodice, deca i sve one obaveze koje život nosi i nekako čovjek zaboravi sam na sebe. Ono drugo što još, da ne kažem, krasi svaki život je i ti faktori rizika, neumerenost u svemu. Da li to bile sahrane ili svadbe, na svemu smo isti i sve nas to vodi ka
ovome da se sretnemo evo i ovde u bolnici. Vi ste imali tu sreću da ste došli u okviru tog zlatnog sata, što mi volimo da kažemo, kada može najviše da se učini za vaše zdravlje. I onda na prvom danu kada dođete u našu ustanovu, ono što radimo je praktično vršimo vašu procenu vašeg funkcionalnog stanja. Zato imamo određene testove kao što su spiroergometrijski test, imamo test opterećenja ili 6-minutni test. Dobit ćete prilagođen program samo za vas i vaše trenutno stanje, vaše godine, pol i ono kako ste živjeli do sada. Medicina ne pravi čuda. I nemojte to očekivati od nje. Jednostavno, medicina pokušava da zatečeno stanje zadrži što duže na datom nivou. Nevolja vam više nego sreća zbližava ljude. I vas trojica delujete prosto lekovito jedan na drugog. Pored toga što ćete podeliti te tegobe, pa podelit ćete i neke radosti koje su vam se desile u ovoj ustanovi, zbližit ćete se. Ako ste negde pronašli neke segmente svako od vas života koje mogu da vas povežu, a svakako će vas povezati bolest sa kojom treba živjeti i treba živjeti punim plućima. Nikada, ali baš nikada nisam video toliko života u 20 kvadrata. I to od ljudi koji se pre nisu poznavali. Oporavi miris mora, putovanje na neku planinu ili povratak u rodni kraj. Ali da u 4 zida bolničke sobe može tako da zasija vera, to je čudo. 1, 2, 6. Ne znam da li sam ja dovoljno vešt da opišem šta se tamo desilo. Drugarstvo i zajedništvo. Sličan se sličnom raduje, pa ima u grudima i 10 stentova i bajpasova. Gledajući te očeve, muževe i braću kako menjaju navike, kako odlučno koračaju napred, doživeo sam to delimično i kao svoju zaslugu. Kad miša jednom zmija opeče, postane oprezan, ali neće ga samo to spasiti. Tek sam u sobi shvatio da ova 3 naša momka zajedno menjaju stvarnost. Da mogu da pobede zmiju, da odbiju njen napad i prežive. I tako slabost postane snaga. Oporavak igra. Ritam srca, zvuk loptica na stonom tenisu. Kišni čovek 4. Potreban za dubol. Jedan od njih postane jedan od nas. Kada bih mogao da krenem ispočetka, puno dece, život bi mi dao. Pustio bi igra da nas nosi. Kada bih mogao ponovo da biram, lutao bi, nikad ne bi stao. Samo da sam znao, a sad šta god da uradim, uzet će mi vreme. A sad uzet će mi vreme. Izvinite, da igrate stoni tenis? Igram. Ajde. Gde god da si, anđele moj krate, nek tvoje oči ne čuvaju i prate. Greš